Gari, gde ste? Danas ste sa nezbiljnim youtuberima. Danas počinje kiš. Jebano. A teli smo da snimimo lok. A daj, kiš. Govarati. Ozbiljni youtuber trenutno nije tu. Tek oko 4 će doći. Pa će snimamo lok. Lok. Da. Lok. Ono tamo je video jebano. Zdravite ljudi. Svima, da se fefa. Evo ga Božo, neće se snimiti. Da će snimiti neki. Šta će snimati Božo? Božo, prolazimo put da nas pregaze. I šta će snimati Božo? Božika! Vidite, idete za Zavelom, Kučevo, Požanac, Petrovac se lomi. Gospoda neće stanu na prelazno sredstvo. Vidite, prolazi pizni material. Ali i mi sad proledamo. Radi se ništa, ne mi pričati. Radiša, Petrovac, Radiša! Božika, ej, gde si Božik? Jebe ga ćeo. Idemo do nešto. Sad sinovi će reklamiramo sebe i njega. Stvari će reklamirati mene. Šta be, našto? Znate Šta da reklamiraš? Ljudi, nema neko lepo da jede. Znate? Ali ja imam. I ovaj nema. Ja imam. On nema. Ja imam. On nema. Ja imam. Brale, Allah bre, brujeno ti pičku po tebu. Živi snage. Sve ga staće širi po putu, po ovom pešačku, vidite. To je trotoar šta. Dobro, to je. I sad ćemo lepo početi da vidimo kako to ispala. Ako vam se svidi, darite pičku. Radiš ništa, nema pičku. Do kući da uzmemo pare, idemo do grada. Jelo brani, ovaj krš da neće kupiti. Ovaj krš neće kupiti, neće. A teo je da kupi, da snijemo. Nemo da lažiš. Što lažiš ljudi? Ali teo je, ali si. I pup. Ljudi, šta da vam kažem? Da ste žurio tata je. Ali žurio kada tiša, a neka se vrnu. Ejte ovu mašinu, to me treba snimati. Vidi ga, pernica ide s testera sve. Vidi ga, trn, pa. Ovo kod nas nema pa, ali dobro. A ovaj je dobro za snimanje. Ovdje, njega neće snimati. Citroen, 2200. Koji? 2002. godinu. Koji? Citroen, CC. Sad idemo da kupimo kola. Ajde ljudi. Evo kupimo kola. Ajde sad. Ej ga. Jes. Gospoda, koja ste puštu, prođemo put. Ako vam se svidio ovaj klip, stavite Like, share i subscribe. I udarite neki komentar. I ćao!